Uskoro će početi sezona tornada. Ali potrebno nam je još konje za tako dugo i teško putovanje. Taj Mustang nam uvek pobegne. To je mali grom. Najbrži Mustang od svih. Mogu li da budem tvoj prijatelj? Za tvoju velikodušnost dajem ti svoje najlepše pero. Hej, ptice! Ti govoriš moj jezik! Sad mogu da razgovaram sa svim životinjama. I povrh svega, on govori dabrovski! Ha! Nazad do posao! Ako hodam ovako, dok dođem do brane, sav posao će biti završen. Windele! Čekaj, šta znači mali grom? To si ti! To je ime koje ti je dao moj narod. Čini se da ste vi baš bliski. Da,